Kod frizera. Frizer, frizerka, muški frizer, šišanje, pranje kose, balejaž, feniranje, farbati kosu, pletenje kose, brijanje, ombre. Skratiti kosu, šiške, rep, frizura, sredstva za kosu, lak za kosu, gel za kosu, balzam za kosu, maska za kosu, šampon, brijač, makaze. Dobar dan. Kako mogu da vam pomognem? Dobar dan. Hteo bih da se ošišam i obrijem. Kako želite da vas ošišam? Samo malo skratite sa strane i pozadi, a gore neka bude malo duže. Hoćete gore dvojku, a dole na keca, na 1, na jedinicu. Gore slobodno trojku, a dole na keca. Važi. A bradu, da li želite da je potpuno obrijemo ili samo skratimo? Samo skratite bradu da bude uredna. U redu. Da li želite i da vam operem kosu? Može, hvala. Dobar dan. Šta radimo danas? Dobar dan. Htjela bih farbanje, šišanje i feniranje. Važi. Koliko želite da skratimo? Oko 2-3 cm, ne previše. Donela sam i farbu. Super. Želite li neku posebnu frizuru posle feniranja? Ne, samo neka bude ravna. U redu. Da li koristite neki poseban šampon ili balzam? Ne, možete koristiti ono što vi preporučujete. Važi.